predavanja su interaktivna. Znači, predavanja se ne svode na to da profesor predaje, a vi da slušate, nego naprotiv, predavanja se svode na diskusiju. I često se svode čak i na izazivanje profesora, ali ne nevaspitano, nego u smislu izazivanje putem argumentacije. Znači, vi možete vrlo otvoreno i čak se to stimuliše da se profesori, da se ne složite sa profesorom i da iznesete kontramišljenje i da uđete u jednu živu diskusiju. Čak ima i situacija gde ćete videti, iako retkih, ali ne zbog toga što su oni autoritativni, nego zato što stvarno ti profesori su ljudi koji raspolažu fantastičnim znanjem i argumentacijom, ali je bilo situacija gde se videlo da se i oni u diskusiji povuku zato što nemaju argument. I to je jako bilo interesantno. Čak jedan od predmeta koji je bio, kako su ga oni zvali, u formi seminara. A zašto u formi seminara? To ne znači seminar kao kod nas, nego je pojam zapravo podrazumeva da se debatuje o radovima. I mi smo imali tada situaciju da bi se najnoviji radovi u oblasti prava, recimo ja sam išao na Law and Economics, širom Amerike, bio da li je to profesor sa Stanforda, Chicaga, New Yorka, nebitno, se pošalju nama studentima da ih komentarišemo i onda nam je čas bio zapravo debata da bi došao taj autor. Autori su vam najveća imena u toj oblasti, gde vi challenge-ujete, odnosno osporavate njihov najnoviji rad. I to je bila stvar prestiža, ono što je bilo zanimljivo među tim profesorima, da to rade sa studentima, jer su smatrali da sa najpametnijima koji su zainteresovani za njihovu oblast, da su mladi i kreativni, oni diskutuju i suštinski ili potvrđuju svoj rad ili ga usavršavaju time što im neko iznosi gde su slabosti. To je izuzetno interesantno. Reci mi kako izgleda mentorski pristup? Mentorski pristup je, pa ovako, kada radite tezu, imate mogućnost da aplicirate kod bilo kog profesora koji je član fakulteta za mentorstvo i tek aplicirate tako što dajete predlog svoje teze koji morate da objasnite na maksimum, ja mislim da je bilo 3 do 4 strane. Nakon toga imate intervju sa profesorom i onda u suštini oni imaju priliku i vi i oni imate priliku da se izjasnite da li želite da radite zajedno kao mentori. Ja sam razgovarao sa 3 profesora istovremeno, na kraju sam se dogovorio da mi mentor bude profesorka De Burka. Da budem krajnje pošten, u to vreme ja nisam baš bio ni do kraja svestan opsega profesorke De Burke, a inače je ona profesorka koja je učestvovala u pisanju Lisabonskog sporazuma o Evropskoj uniji i koja je i danas, a i tada bila najveći autoritet za evropsko pravo na svetu. Ono što je bilo iznenađenje je otkud ona u Bostonu, a da nije u Evropi. Kraće objašnjenje je da Harvard, kada vidi profesore koji su talenti za bilo koju oblast, im očito da ponudu koju ne mogu da odbiju i dovedu ih u Boston. Rad je bio s njom jako zanimljiv i izuzetno strog. Mislim, uopšte se ne ulazi u neku preteranu deskripciju sa strane mentora. Vi dobijete instrukcije šta i kako da radite, dobijete dobre savete, dalje sve je vaša sloboda. Međutim, kada podnesete recimo tezu, nacrt teze na pregled, vrlo ćete oštro dobiti komentare ako nešto ne valja. Što danas, a i tad sam mislio, zapravo je jako korisno. Znači, nema okolišanja oko toga, oko kvaliteta. Tu su veoma surovi. Zahtevi za tezu su takvi da ona mora da ima preko 75% kreativnosti, što znači da ne može da bude kompilacija tuđih radova, nego morate 75% teksta mora da bude, i to stvarno mere, da bude vaš autentični doprinos. Izuzetno su strogi oko pravila plagiranja, ali to je, znači, tada je već pre 10 godina pa velike su razlike i to nisu samo razlike u teoriji i u propisima, nego u praksi. Postoji softver koji vam proverava dokument u stvarnom vremenu, tako da čak vaša praktična sposobnost za plagiranje je skoro nikakva. Uz to,
postoje čitavi kursevi za obuku da ljudi nauče šta se spada pod plagiranjem, jer je interesantno i to ne samo sa Balkana, nego ima dosta delova sveta gde ljudi dolaze iz obrazovnog sistema gde pravila nisu toliko stroga, čak ni kada postoji svest da je plagiranje, pravila o citiranju nisu tako stroga kao u Americi. I to je te ljudima neophodna obuka i mislim i to je isto fantastično, jer zapravo poruka koja se iza svega toga krije i šalje je da je originalnost i inventivnost izuzetno bitna i da su ideje najveća vrednost. Mnogo veća vrednost od bilo kakvog novca. Što, verovatno, ljudi kada razmišljaju o Americi, pogotovo u Ivy League školama, im ne pada prvo na pamet. Ne shvataju da je zapravo, jer ideje su duhovnost, ili tako? Da je to prva stvar koja je najvrednija i najveće dobro, a ne finansijske sposobnosti. Tako da taj akcent na intelektualnoj svojini je kod njih fantastičan. Uz to za pisanje vi dobijate savetnika. U moje vreme to je bila žena koja je bila doktor nauka i koja je radila isključivo sa doktorantima i ljudima na magistarskom programu za pisanje teza. I recimo, taj ceo stilski pristup je fascinantan. Amerikanci ne dozvoljavaju ponavljanje u jeziku. Krotkost, konciznost se strašno ceni. Sve što je opširno, gde se koristi previše sinonima za istu pojavu, deskriptivno se smatra jako nekvalitetnim akademskim radom i smatra se trošenjem vremena čitaoca, čak i vređanjem čitaoca. Što je baš fascinantno kad dolazite iz našeg univerzitetskog milja.